Poštovani predstavnici Vojske Srbije, načelniče generalštaba i komandante kopnene vojske, presvećeni vladiko, predstavnici Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračko i socijalno pitanja, poštovani gosti i prijatelji i svi prisutni. Aksiotime je prosopet iz prezvijesti sa linik izdemokratijas, aksiotime je prosopet ona nopon dinamom ti servijas i ti se lados, Ek prosopet i por gjuar agasijas, a paskolis i skikene nikoni profesion, aksiotime kalezveni ke fili. Dozvolite mi da u ime grada Pirota i u svoje lično ime iskažem poštovanje prema palim grčkim vojnicima koji ovde večno počivaju i svedoče o neraskidivim bratskim vezama između Grka i Srba. Na nama je da ovaj amanet čuvamo, poštujemo i dobrom saradnjom unapređujemo. Moje pitrepete je ono namati tu zimu tu Pirot, ke prosopika, na potiso foro timis tu spesonte seline stratiotes, puine entafjazmenje do ke martirun, tisa horistes adelfiches hesis metaxi ton elenan ke servon. Υποχρεώς είμαστε είναι να φυλάμε αυτή την κληρονομιά, να την σεβόμαστε και να την αναβαθμίζουμε με καλή μας συνεργασία. Ovde, pored 358 vojnika i oficira 3. Grčke divizije iz grada Patre sa Peloponeza, leži i 7610 junaka iz Pirota i okoline. Εδώ, δίπλα στους 358 Έλληνες αξιωματικούς και οπλίτες της τρίτης μεραρχίας πατρών από την Πελοπόννησο, είναι εντυπιασμένοι και 7610 ήρωες του Πύρου και της γύρω περιφερίας. Χαλά им за свободу, за кој су се изборили. Нама остаје да је чувамо и да у миру сарађујемо. Да чувамо сећање, негујемо традицију и учимо младе правим вредностима. Хвала им и слава. Tu se haristume je tin lefterija tin opija kertisa. Se mas parameni na tin djetirume tin lefterija vti, ki nas in razoma sterinika, na djetirisume tin nimi tin paradosi, ki na djedaskume tin salitinesak si jes tus neus. Tu se haristo, ki onija tus im nimi. Hvala.